Ma di je muka? Muka. A ovo je muka, bravo. A ovo? Pan. Banana. Palma. Banana. To si ti. Ajde još, šta je ovo? Bebe. Ovo je vjeverica, veve, da. A ovo? To. Tavi. Ko je to? Bebe. Pa je to Jimmy. Ve. Malo prije si rekao da je to Jimmy. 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 A ko je ovo? Kove. Biba. Šta radi beba? Biba. Šta radi? Pati. Plače beba, plače. A reci mi šta je ovo? Ko je ovo? Mata. Ovo. Ovo, to ne. Mata. Ne motor, ko je ovo tu, vidi. Mata. Tu. Duh, bravo. A ovo? Nite. Žlica, da. A reci mi ovo? Keke. Kre, žaba. A ovo? Ako. Šta je to? Ato. To je grožđe. A ovo vidi. Amni. Njami. Ma, ne diraj. A šta je ovo? Ja znam šta je ovo. Kavija. Šta je ovo? Taki. Ćeš mahnut Toniju, mahni. Kako se zove ovaj dječak? Toni. A šta je ovo? Ten. Kruh. Ziku. Zeko, bravo. Zi. Pomfri, bravo. Bebe. To je gljiva. Gvija. Gljiva. Bebe. Ma. Muha. Mu. Mene. Jel. A ovo znaš. Ti. Sir, bravo. To. To je Hello Kitty, maca. To. A to su dvije princeze. To. To je neki radnik. Jel. A to ne vidim dobro šta je. Tebe. A ovo vidi? Šta je ovo? Vidi. To. Mi. Titi. Jagode. A ovo? Titi. Ki. Svinja, da, to je svinja. A ovo? Šta je ovo? Duda. Duda, bravo. Ko nosi dudu? Bebe nose dudu. Bebe. Bebe, one vole dudu dudat. Tak. Jel voliš ti dudu? Tutu. Ne voliš baš, jel da? Tutu. Yummy. Koji je ovo tamo mali? Mata. Motor, di ti je motor? Mata. Motor. Soko. Soko? Vake. Voda, sve znaš. Sad pokazuješ šta sve znaš. Tim. Deme. Kini. Kemion, di je kemion? Kamiu. Kamion, bravo. Tu je kamion. Ako. A di je bager? Kapa. Kopa bager, bravo. Veke. A di je guza? Ni. To je Hello Kitty maca. Titi. Kitty se zove, da. Titi. Kitty. Mitu. Medo, da. To je medo. Vuri. Tavi. A šta jede Zeko? Ziku.
Zeko. Šta jede zeko? Zeko. Tu je zeko, bravo. A šta on jede? Njom. Šta jede njom njom? Del. Mrkvu. Zeko mrkvu jede. Toj. A šta je ovo? Del. Tanjur, bravo. A ovo? Tita. Ptica, bravo. A šta radi ptica? Mama. Šta radi ptica? Leti. Ptica leti. Tati. Muka. A ovo nije muka, ovo su feferoni. Pai. Feferoni, ljute papričice. Kapi. Paprike, da. A šta je ovo, vidi? Šta je to? Toj. Toj. To je sol, da, sol. A ovo? Jej. Jaje, bravo. Da se jaje posoli pa se jede. Tri. A kakvo je to jaje? Jej. Kuhano. Jevi. Kuhano jaje. Tev. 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 A reci mi šta je još znaš na ovoj slici? Jej. Jej. I to je jaje, bravo. To su ofarbana jaja u košari, bravo. Jej. A znaš ovo? Konj. Mide. Tija. Šta je to? Sija. Šalica. Duda. Gdje je Duda? Duda. Duda, bravo, Duda. Te. To je gljiva. Tija. Gljiva. Giva. Gljiva. Giva. Gljiva, da, bravo. Tiki. Kiti, kiti, nije tiki. Kiti. Kafe. Mida. Ovo je medo. Del. A to ne znam, to je dječak neki. A ko je ovo? Ka. Car, Lightning McQueen, to je onaj glavni. A ovo je Hook. Je li to Hook? Vuko. Nije Vuko, nego Hook. Tave. Ne. Tav. Minto. To je isto neki medo, da. Nam. Ovo su neke princeze, ili ne znam koja je to bajka, neka priča. Češ pustiti muziku, ovako. Kovje. Tave. Koji je to auto? Tave. Ne znam kako se taj zove. Je li to guza prdi? Puj. Prdi? Kako prdi? Prdi, slatka guza. To. Kako kažeš guza? A kako kažeš guza?